Učenici saobraćajnog smera gimnazije i stručne škole Dositej Obradović imali su ugledni čas iz predmeta regulisanje i bezbednost saobraćaja na kojem su prisustvovali simulaciji saobraćajne nezgode. Čas je bio fokusiran na temu saobraćajne nezgode i uveđaja i, prema rečima nastavnice Lidije Jegdić, predstavlja ključni korak ka podizanju svesti o važnosti odgovornog ponašanja u saobraćaju. Kroz praktične primere učenici su imali priliku da prodube svoje razumevanje o proceduri uviđaja i uloge svake strane u rešavanju saobraćajnih incidenata. Posebno bih istakla saradnju sa roditeljima, izuzetno dobru saradnju sa roditeljima uz pomoć kojih smo uspeli čas da učinimo još zanimljivijim i živopisnijim, obezbediši prisustvo zaposlenih u policijskoj stanici i domu zdravlja. Ovo je samo jedan od koraka u našem kontinuiranom angažmanu na unapređenju bezbednosti u saobraćaju. Edukacija je ključna jer samo kroz edukaciju možemo stvoriti svest o rizicima i odgovornosti svakog učesnika u saobraćaju. Ugledni čas održan je u saradnji sa zaposlenima u policijskoj stanici Novi Kneževac i Doma zdravlja Novi Kneževac i odlična je prilika za učenike da na praktičnom primjeru vide kako se primenjuje ono što su naučili na časovima. Mnogo doprinosi ovaj čas, pošto možemo da vidimo kako se radi uviđaj i da se probuje neka svest o tome da vozači, pogotovo oni mladi i tek početnici, ne koriste telefon dok voze i da poštuju brzinu, pošto ovakve stvari su mnogo realne i u 90% slučajeva imaju kobno dešavanje. Oni u učionicama uče teoriju. Mi se trudimo da im kroz tu teoriju uz pomoć prezentacija slikovito dočaramo nastavne teme i nastavne jedinice, ali mislim da ovako jedan praktičan primjer gde oni mogu da vide praktično od strane stručnih lica kako se to zaista radi, sam uviđaj saobraćajne nezgode, mislim da je to od neprocenjivog značaja jer lakše praktično usvajaju kada oni to vide i dožive. Pored učenika saobraćajnog smera, u uglednom času na školskom dvorištu prisustvovali su i učenici drugih smerova škole. Kako je istakla zagovornica, ovaj ugledni čas bio je namenjen i svim maturantima škole koji su položili vozački ispit.